Ovo sa toplim mlekom uvek se si... Kažem, uvek, ne moguće. Mogu vam za jedan espresso jednu, ali sa hladnim u jednu malu, ako nije problem, kasnije. Te, hvala. Došla ti kava sa hladnim. Hajde, udaraj. Uzmi, pi. Što ti meni predložiš da ja pi? Predlog, uzmi, popi vina. Uzmi ti, ajde. Nisi ja pio bijelo vino, ne pamet, nikad u životu. Nikad? Možda nam posle pio bijelo. Pa šta? Da, so. Šampanjac, da, vino, da. Uf, a šta ko je ovo šampanjac? Ovo ću pit ako je šampanjac. Bar da ima leda, radi leda. Vino. Vino kuće. Hotela Made. Hajde, daj, može, može, dobro. Češ ti da piješ? Ako što ti budem... Ja ne. Neću ni ja. Ako se predomiš za šampanjac, reci. Šta radiš ti? Lapa, romantika, šta ča? Nego, kužiš, možeš povezati, pa bila sam živom, znaš, šta se može biti. Ja uzem auto, novu auto, pogledaj. I dovezem kod makine na pranje auta, ovakva crta na prednjem ovaj blatobran. A maki ne zna ko ti je tu radio? Pa on je zove za auto, on vidio, nisam jedan vidio. On me zove, veli, vidiš te na auto. Ja došao u vodu ovaj slučaj, nego, znaš, ja vozim auto na pranje, vikendom. Dovezem auto na pranje, on me zove, ja sam vidio crtu. Čekaj, ti misliš da naprijed postoji baš reality igrač, da postoje takvi ljudi koji se bavaju sam realitijom i koji su reality igrači? Postoje, sad ću ti navedem matora. Reality, samo to je zanimanje. Samo je to u životu, ne radi ništa drugo, nema profesiju. Dobro, to znam. Ali rekla da radiš u kuhinji, kuha fenomenalno, radi jela, zdrava, ona sve top. Ona ima restoran kao. Janjoš isto, propali košarkaš, nekad se bavio košarkom. Samo reality, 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 reality. Samo od toga živi, nema druge prihode osim reality. Mislim, da zanemarim TikTok i te gluposti kladionice što se ti kocka, što si kockar to. Ima još. On. Ša, ima... I, pa sada ovaj već ovaj drugu sezonu ti ovaj, kako se zove... Terza. A ne mogu njega zovem reality igrača. On je bio tada pa je sad pozvan. Dok ja tebe želim smuvat, mene ništa ne zanima. Ni tvoji prešli odnos, ništa mene ne zanima dok te ja muvam. Kad ja te smuvam, sve te ne zanima. A sad čekaj. Daj, ja napisala 20 godina da mene pa... Ali gledaj, ali ako se ja postavim u tom... A gdje ti potis ne možeš postaviti? Ja ne mogu se. Evo ti dokaz da se možeš postaviti. Sve najgore stvari izrečene, napravljene tebu u životu i šta se postavi, gdje je tvoj stav? Šta ti, šta ti napravljeno? Budemo vidjeli. Budemo vidjeli. A, budemo vidjeli. Evo, budemo vidjeli. Jel ti misliš da kao što mi pričaju sam folirant, lažo manipulator i to? Jel ti misliš to o meni? Za tebe? Da. Ne mislim to, nek misli da si glupa. Oni pričaju da sam prepametna, da si... A ti misliš da sam glupa, misliš da si bio s glupom devojkom? Pa nisam mislila da si glupa, ali se ustanovio da si glupa. Da sam glupa? Da. Ovo je mišljenje iskreno. Hvala. Šta ste napravila, žao, ajde, šta? Što si, što si saznala nakon toga za te neke poruke i što si ti uvrijedila da si našla neko drugo. Da nisi našla neko drugo, sve bilo u redu. Ti da nisi našla šta, ja bi došao u 12. mjesecu, ti ne bila s nikim, ja bi došao u 12. mjesecu objasniti kakve stoje stvari, zar uče bi ti izašla nikom. A ti misliš da bih ja tebe doživljavala nakon svega toga što sam pravio budalom toliko dugo ozbiljno? Pa da. Zašto me gledaš u momentima tamo kad sjedim, a znaš da ovo me to smeta? I napolju, i unutra. Gde je napolju? I napolju. Gde je napolju? Vani. Kad te gledam napolju? Ne znam kako ti nadaš, ne znam nije. Ne znam, možda Mahina u neki moment je sad... Ne znam. E da, si pričao ti nešto o prstenju, o narukvicama, o tim stvarima napolju, nešto o signalima nekim, nešto? Ne. Ja sam već bio pripremao da dođem unutra i da te zaprosim za novu godinu, tvoj prvi. Dobro. Da donesem sat i da te zaprosim. Ja sam već bio Darku, to poslao Darku poruku. Darku, ja želim prvo da je zaručim, da je donesem poklon, da je zaručim. Da možeš to organizirat, kao kad već dolazim. I on rekao, budem to sve provjerio sa nadležnjima, pa ti javim. I onda se to sve događalo i to. I dalje ne znam kako sam ti izdala. Što sam rekla za tebe neke stvari? I u tome smislu i još nisi držala dogovor. I ti si izdajica. Samo čovjek ne mora pričati. Ma ne mogu kad si ti ovdje da pričam sve vrijeme, ne znam i ne zanima me, nemam pojma. I neću da komentarišem, nekako...
ne osjećam da to tako treba i nije mi normalno. Sad kažem vojitelju, ja ne znam. Kako ti objasnim? Kad me pitaš šta misliš, šta je sad Stanislav htio da kaže, ili je slago ili je iskren, sad kažem, ne znam, mislim, tako treba da kažem, ali opet s druge strane. Nemaš govorit laži? Mogu da kažem, ne zanima me. Možeš da ne zanima te. Ali nekako... čudno je to. Kad me neko pita da li ti poznaješ tu Miru, ne poznaje. Pa... ne poznaje. Ti si, naprijed, ti si me neke te savjete dala, neke savjete, ti si me promijenila u nekom stadiju mog, ja, pa znaš, sada se nisam mogao od neke stvari odlučiti samo tako, ne, sad ću to ovako raditi. Ja sam to sve znao kako to... Ko, da, ja sam glupa. E, ne, ja te govorim kako ti sad, ja te smatram glupo osobu. A ne može da, tipa... Ne može, ne možete me niko objediti, to može napraviti od domaća. Razmišljaš na tu stranu, možda da sam se pogubila, jer sam ovdje toliko dugo u prostoru. Ali... zbog utjece ovih... ne može stvari. Tako, ali ti, ali ti imaš logiku stvari, ali ti imaš... ali ti imaš... kako bih te rekao, kada ja te to dočara? Da li ti imaš... ali ti, ali ti kada nešto realno počneš razmišljati, u nekoj sad realnosti da će ti biti... ali ti, ti svjesna da će ti biti najviše za 14, za 15 dana će biti doma. Mi smo ovako. Mi smo išli u Beograd. Ti si išla na intervju za dogovor, taj zolazak. Dobro. I zbog da smo išli u Zagreb, iz Zagreba smo išli u Selce, iz Selce smo išli u Zagreb, iz Zagreba smo išli u Beograd, iz Beograda u Kragujevac, iz Kragujevca u Beograd. I šta ti meni nisu u tim situacijama rekli šta tebe smeta i šta nismo završili odnos prije što ti ušla? To je sad... znaš koje je pitanje? To ti je... to je pitanje. Znaš koji ti je to fazon? To ti je sad kao... kad... i ti si ušla unutra, ti si ušla unutra, sve super, sve pet. I ti znaš dobro da... još to je pitanje, još pitanje poslije. I ti znaš dobro da smo mi dogovarali samo za rođendan, za, ne za rođendan, nego za tvoj rođendan. Dobro. Prvi ja smo dogovarali da ja trebam se pojaviti tamo, ako se ja pojavim da će biti u redu. Za slavu, ja uopće nisam znao kakva su pravila da ja moram slati čestitke za slavu i bilo šta. I ti se kao uvrijedila što nisi te poslao. Meni trebalo biti objašnjeno šta ja trebam napraviti, kako trebam napraviti. Otko ja znam da se treba slati, sad znam neke situacije, ja prije nisam znao nikakvu situaciju što tiče čestitki, slava, poklona i bilo šta. Da je to samo tako reći raskidamo, ja bih do sad raskinula pet puta u ovoj vezi. Znači nije to samo tek tako ja raskidam. Da li si zamišljala kad si ušla u odnos da će svak biti u odnosu? Da će svak, da će svak moći ovo, da će svako srozati i da ćeš dopustiti svake stvari? Ne, ne. Molim te. Šteš sad? Ne. Sam sam krenuo trenirati. Sam za sebe, ni s kim provodim neko vrijeme. Komentiram neke ove... ali s nekim duprotne, pogrešnim ljudima, da. Suprotne ekipe. Provodiš vrijeme. S kojim? Jako pogrešno. Neću se mešam. Ja provodim vrijeme. Da. Ja provodim vrijeme s nekim. Ti. Ali to je tvoja stvar, mislim. Ja provodim s nekim vrijeme. S ti bolest. Neki ljudi koji ovdje stvarno su ono... tebi su koni okej. Okay. Kako liši provodi vrijeme? Ja nemam, sad će tebi vesti. Pa ko su ti bliže osobe, na to mislim. Zašto si ubeđen bio da bih se pomirila s tobom kad si rekao ja da pokušam, ona bi se pomirila sam. Ili da sam pokušao, pomirila bi se. To me, evo, to me živo zanima. Šta si ti izjavio? Moje mišljenje je bilo da sam ušao sa drugačijim stavom. Dobro. Da bi sve bilo drugačije. Da sam ušao unutra i da sam išao na, mislim na foru, da sam išao. I da sam rekao šta se to napravila, šta ovo, šta ono, zašto ovako, zašto onako, da bi ti sad drugačije ponašala. To je moje mišljenje. Ponašala ili... ponašala i bilo bi sad drugačiji ishod i mislim da bi se pomirila. Ti to shvatila na drugačiji način, da se napravite neke stvari koje nisi istinite. Da sam ti ja ispričao istinu koju sam ti juče ispričao, da bi drugačije razmišljala. Čula sam da si pitao za hotel ili imaju kameru u hotelu, što si to pitao? Zašto si odbio Rajsko ostrvo? Pošto ti nisi se meni smjela ispričati zbog svog bivšeg dječka. Dobro. Sadašnjeg dječka. I ja da idem s nekim da provodim 5 dana u zatvorenom prostoru, da nemam nikakvu komunikaciju sa tom osobom, nije mi padalo na pamet, a nisam znao da postoji igra istine. Za svoju slavu si meni naručivala pjesme. Da. Prije što si došla kod me živ, da si znala ovo sve što sad znaš. Dobro. I opet došao kod me živ. Ne. Ma ne bih došao. A ti znam da bi. Ti se sa mnom igrao.
Pa nisam se ja s tobom igrao zato što... Ja sam se igrao, ali sam te shvatio ozbiljno da ste evo s tobom ozbiljno vezu. Ali sam se mogu igrati da sam htjeo. To ti hoću reći. Razumiješ što ti hoću reći? Kako ti ne znaš što ti hoću reći? Znači, ja sam tebe shvatio ozbiljno da ti želim biti s tom u odnosu. Ja sam tebe shvatio ozbiljno. Ali sam vidio da se s tobom mogu igrati da želim. Samo što ja nisam to iskoristavao. Ja sam znao da sam mogao bilo što napraviti i ti tom času bila zanimljena, ti bi preko svega prošla. Ti si, ja znam s tom provodi vrijeme. Ja i ti su bili na moru. E, ti su bili na moru. I? I išli smo u Beograd. Dobro. I ja nisam znao da mi auto nije registriran. Dobro. I nas su vratili sa granice. Dobro. U tamo, ne znam gdje, u... Dobro. I mi bili smo spavali u onom selu. Ja sam tebi rekao tad u tom času. Spavat ćemo na livadi. Ideš spavala sam, bi sa tobom na livadi. Tako je, ideš samo, još sam pitao, ali bi ti živjela samo u ovoj maloj kućici. Da, sad, da. Ti svugdje. Da. Ti si takva, ti kad zaljubljena, ti si zaljubljena i ti si najvernija tome mužu. Ja da ti nisi ošla u ovaj, ti da nisi ošla u elitu, da ste ja rekao ja mu išao u elitu. I mi je bila najvernija osoba na svijetu. Da. Pa ja znam da ste upoznao, ja znam kakva ste osoba. Niti jedan put nisam htio ništa spomenuti. Vidio sam i te brze poglede. I vidio sam 50 stvari se vidio, na koje se mogu reći bilo šta, ja šutim, ništa neću ti spomenuti. A što? Zato što nisam da pričam o tebi. Imam tamo, ponesam, ne znam, 50 tenisa ponesam. I nisam obukao dva puta. I ti si to vidjela i odmah si išla s tog tijela. A ja namjerno nisam htio ništa govoriti, a vidio sam 100 stvari. Ali vi... E, onda kad ti možeš pričati, sad ću ja pričati. Minimalno pogled 20 puta u oči. I mi obuće, tenise, ove smo zajedno uzimali, štikle smo ove zajedno tamo, pa mogu sam 100 stvari reći. Ovaj šort se obukla neki dan, zajedno smo kupili u City Centru. Mogu sam 100 puta reći, nisam htio. E, kad ti možeš, ja sad mogu i ja. E, sad ćemo. Ja nisam rekla... Ja samo rekao kako neko sam, tako ja s nekim. Šta miš, koliko je večeras ovaj napravio šov, koju napravio po mutnju eliti sa intervjuima? Ne znam, kako misliš? Popas. Ne mogu razmišljati o tome, nije mi dobro. Znači, evo, već me hvata nervoz, imam neki loš osjećaj, intuiciju, neku nešto. A si dozvoljavao ka napolju kad se čuo sa njegovom bivšom ženom da me pljuje? Ne. Po čemu sam ja sad propala odnosu na pre? Da zanemarimo umor, premor, podočnjake i to, tako te stvari. Nego ovako, pošto ti pričaš da sam propala, da ono, mislim, ne kapiram šta, po čemu, zbog čega. Pa svi koji vide slike u vreme kad si bila sa mnom i kak izgledaš sad, tmurno, tužno, nekako zapušteno, iscrpljeno. Iscrpljeno od umora, tužno, smoreno jer ne spam, jer imam stresne situacije. A po čemu izgledam zapušteno, izvini? Bleda. Bleda jer sam pod reflektorima 10 mjeseci, jer je tek skoro počelo sunce. Nije skoro sunce, počelo u 3. mjesecu. Ja došao prvog dana sunča. Dobro, ti bi se sunčio i po kiši, ti si taj lik, ja tebe razumem, ali... Naravno sam napolju tamna kad idem u solariju, mislim, cele godine. Ovdje pod reflektorima raspad sistem. Ne možeš zabeđi drugačije sosebo, drugačije sve. Po čemu sam se zapustila? Izvini, to sad mene vređa kad ti meni kaže da sam se ja zapustila. Po čemu? Znači da sam zapustila kada si ovdje, ne možeš to neke stvari raditi, održavati. Drugačije si bila, kako bih rekao, svježa. Pa pita Miće kada te vidi, Miće kada smo došli tamo u Beograd, kada smo bili šetili. Kako izgledala, vesela, pričaš, imaš svoj stav. Znaš, drugačije to izgleda. Drugačije, žena kada ima svoj stav, drugačije izgleda. Razumiješ kako to ćeš reći? Pa svi kada si bila tamo s Miće, ti dođeš, pričaš, sve vreme si u temi, ovo, ono, vamo, tamo, vamo. Pričaš šta želiš, šta ti napolju. Sad ono, kao, ja igram PlayStation i kažem, sad reci A, B, tako radiš.